lepo što ste došli u velikom broju. Zahvaljujem se svim gostima, zahvaljujem se svim prisutnima koji su došli na ovu lepu planinu da nas obiđu, da vide ovaj naš rad i trud. U ovom prilikom hteo bih da se zahvalim celom organizacionom odboru i svim meštanima sela Dojkinci i svim meštanima Stare planine. Stara planina se kao Feniks uzdiže iz pepela i njena budućnost je fantastična. Mi imamo sreću što su naši preci sačuvali našu Staru planinu ovakvu netaknutu, lepu i možemo da uživamo u njoj. Naš zadatak je ljudi koji živimo trenutno na planeti i budućih generacija da je ostavimo i budućim. Uživajte u ovoj divnoj manifestaciji, uživajte u Staroj planini, neka nam je Bog na pomoći, živeli.